Dakle, ja imam Skittles bombone i žele bombone. A ja imam pahuljice ili zalice u obliku flaminga. Nisam primetio prah. Sad ću ga probati. Wow, to je baš moćno, sviđa mi se. Šta ako ukrasim tortu sa ovim prahom? Da, stavit ću flašicu ovako. To je baš cool. A ja ću staviti svoju flašu ovdje. Cool. Ej, to je moja ideja. Ja sam to smislio. Jako volim pahuljice. Posebno roze boje. To je moja omiljena boja. Dakle, sipat ću pahuljicu u činiju. Tako će mi biti zgodnije da ukrašavam tortu. O, da. Odlično mi ide. Ali već sam se umorila. O, čekajte. Imam ideju. Mogu ih sipati ovako. Candy, jesi normalna? Sad ću te naučiti pameti. Eto ti. Ej, Andy, šta radiš? A nisam namerno to uradila, za razliku od tebe. Aha, kako da ne? Ne verujem ti. Oho, baš smo lepo ukrasili gornji sprat. Slažem se. A ja još imam žele bombone. Imam puno ideja u glavi. Ne znam koje odabrati. Mislim da je najbolje staviti ih ovako. O da, i ja sam super. Prelepo. Jo, Andy već ukrasio. Dobro, sad ću i ja. Wow, cool, baš mi se sviđa. Torta izgleda jako dobro. Da, mi smo odličan tim. Dakle, vreme da ukrasimo drugi sprat. Oho, koliko slatkiša. Wow, cool. Vidim čips. Nisam znao da se to može staviti na tortu. Obožavam čips. O, da. Čekajte, a kako vam se čini ova ideja? O, da, neverovatno. Ja sam genije. Nije loš, Andy. Ali ja ću uraditi još bolje. Ukrasit ću tortu žele bombonama u obliku srca. Pogledaj, zar to nije prelepo? Da li je to sve? A ja ću dodati još i čokoladu. Mislim da će ova čokolada odlično odgovarati, jer je troglasta. Da, baš kao čips. Wow, to izgleda još bolje nego što sam mislio. Ova čokolada je prelepa. A vreme da iskoristim ove ploti štapići. Znam šta ću. Napravit ću ovakvu ogradu od njih. O, preslatko. Ostao mi je suvišan štapić. Poješću ga. Prelepo. Candy, nije loše. Hvala, Andy. I ti si dobar. Smislio sam šta ću uraditi sa ovom šećernom vunom. Stavit ću je ovdje. A šta da radim s ovim žele bombonama? Ja ću te pojesti. Ne, ja ću te. Jao, izvinjavam se. Dakle, stavit ću delfine ovdje. A ovog ću pojesti. Prelepo. Candy, šta čekaš? Hajde sad ti. Ja imam puno slatkih kokica. O, baš su lepe. Sipat ću ih ovdje. Da. To izgleda predivno. A gore ću dodati šarene konfete. Lepota. Ja sam završila. Oho, cool. Da vidimo. Wow, koliko konfete imam. A kod mene fil i žvaka Huba Buba. A ja imam još žele oči. Smislio sam odličnu ideju. Treba polizati ruku, staviti je u konfete i zatim uraditi otisak na torti. Izgleda prelepo. Svaka mi čast. Ćao, Candy. Užas. Dobro, a vreme je da i ja ukrasim donji sprat. Prvo ću nacrtati cvetiće filom. O, odlično mi ide. Ćao, čao. Baš moćno. Na mojoj torti će biti oči. A
Meni je još ostala žvaka i već znam kako ću je iskoristiti. Podelit ću žvaku na ravne komade i napraviti ram. Tako je, ali nešto nedostaje. Šta još da stavim? Moje oči nemaju usta. Šteta što nemam ja oči. O, Candy, mogu li da uzmem tvoju žvaku? A ja tvoje oči. Naravno. Hvala puno, izvoli. Wow, to je divno. Da, svaka nam čast. Baci kocku, drugarice. Kakvu lepu tortu smo napravili. Da, prelepa je sa svih strana. Jao, ne mogu više da čekam. Jedva čekam da probam ovu tortu, ali puštam tebe da budeš prva. Baš ti hvala, uzet ću gornji komad. Želim da probam ovaj roze prah. Sigurna sam da će mi se jako dopasti. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Oduševljena sam. Ajde, Andy, sad ti. O, da. I ja ću početi od gornjeg sprata. Probat ću pače sa bombonama i prahom. Pošto se Candy toliko svidelo, sigurno ću i ja biti oduševljen. O, da. To je divno. Candy, bila si u pravu. Hajde, Candy, sad ti. Ove lizalice izgledaju divno i jedva čekam da ih probam zajedno sa tortom. O, da, to je divno. Baš mi se sviđa. A torta se topi ustima. Ekstra. Izvini, Candy, ali ne mogu više da čekam. Nikada nisam jeo tortu sa čipsom. Jedva čekam. Wow, to je baš ukusno. Sviđa mi se ta kombinacija. Dobro, a vreme je da probam donji sprat. Izgleda jako smešno. Poki štapiće su kao uvek divni. I želeo oko ekstra. Baš mi se sviđa. Jao, Candy već jede treći komad. Ne smem da zaostajem. Jedva čekam. O, da, ove žele bombone su ekstra. A čokolada se topi ustima. Ekstra, ovo je najbolja kombinacija ikad. Mnogo mi se sviđa. Donji sprat je najlepši. Sad ću naduvati veliki balon. Gledajte. Cool. Candy, vidim da želiš još. Hajde da se zamenimo. Naravno, baš bih voleo da probam tvoj deo. A ja tvoj. Ni tvoja torta nije loša. Svaka čast. Hvala, i tvoje torta je prelepa. Ja sam prejeo. Ja isto, a nije mi dobro. A ne mogu više. Ni ja. Baci kocku. Kako mala kanta Maltesers. A za koga je tako mala porcija? A kod mene srednja veličina. Da, imam veliku kantu Maltesers. To bi trebalo da bude jako ukusno. Jel, Wednesday, imaš mrvicu? Pa šta? To će svakako biti ukusno. Sad ću da probam. Došla mi ideja. Poješću bombone kroz slamku. O, da. Odlično mi ide. Sve sam pojela. Sad ti, Mike. Hajde. Da, tačno. Došla mi ideja. Imam u rancu nešto zanimljivo. To je tobogan. Sad ću ga sastaviti i spustiti svoje bombone po njemu. Gotovo. To će biti jako zabavno. Vidjet ćete. Gledajte, ja sam rekao. O, da. A dole ću bombonu čekati ja. Ukusno. Moram pustiti još bombona. Hajde, spuštajte se moje lepe čokoladne kuglice. O, da, ja sam genije. O, to zaista zabavno izgleda. Njom, njom, njom.
Želim još i još. Šta? Nema više? Sve sam pojela. Enid, jedi sad ti. Dobro. Sad ću probati. Ja imam ne samo veliku kantu, nego i bombone veličine moje glave. Da, ukus je divan. Daj nama malo. Što? Kako da ne? To su moje bombone, a neću vam dati. To nije u redu. Ako Enid neće sama da mi da, oduzet ću joj Maltesers. Treba napraviti rupu u stolu. Uradit ću to uz pomoć vatre. Da, uspela sam. A gde su mi bombone? Wednesday? Kako te nije sramota? Izvini, nisam mogla da odolim. Prvi put vidim cornflakes i mleko za mrave. A kod mene taman. Ali ne sviđa mi se ih boje. A ja sam opet imala najviše sreće. Imam najveće pakovanje cornflakesa i mleko. Mike, počni ti. Vratite mi, to je moje. Ideja. Pošto sam dobio najmanju porciju, treba je odgovarajući pojesti. Mali stočić, mali tanjir i malo salveta. Otvaram pakovanje i sipam sve u tanjir. Jao, kako slatko. A sad ću dodati mleko. Da. Jedva čekam da probam. Prelepo. Završio sam. Ko je sad? Wednesday, hajde, kreni. Let's go. Dobro, a već sam pripremila tanjir i kašiku u obliku lopate. Sipat ću cornflakes u tanjir, a zatim dodati mleko. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Nahrani me. Neću da se naprežem. Hajde još. Mamice, kakva je to ruka? Da je Stvar, član porodice, ne plaši se. Hvala na pomoći, Stvar, a bilo je ukusno. Sad možeš skloniti tanjir. Enid? Da, sad ja. Tako sam gladna. Sad ću probati. Ideja. Treba mi tanjir odgovarajuće veličine. I znam gde ga mogu naći. Da. Ovo je moj novi bazen. Ovdje ću sipati mleko i dodati cornflakes. Wow, kako moćno! Neverovatno! Ispunit ću svoju maštu i skupat ću se u cornflakesu. Kako prija! Blago meni! Za malo da zaboravim na patkicu. Super! A sada mogu početi da jedem. Prelepo! Nije li to krofna? Zašto je tako mala? A ja imam lepu srednju krofnu. Svaki dan jedem takve. Kod mene je ogromna krofna. Nikad nisam video takve. Jedva čekam da probam. Wednesday, imaš najmanju hranu. Wednesday, ne plaši ga? Nisam ni htjela, ali drago mi što sam uspela. Moram stisnuti krofnu. Da, tako je postala veća. Gledajte, sad je mogu pojesti. Kako ukusno. Tako sam gladna. To je to. Sad je red na Enid. Da? Došla mi ideja. Gledajte mi usne. Spremna sam da vas izljubim. Počni od mene, Enid. Šta ti je? Drugari smo. Ovi dečaci. Dobro, probat ću sama svoje usne. Ekstra su. Vreme je da probam i samu krofnu. Kako je mekana. Topi sa ustima. Ekstra. Mike, sad ti. Konačno, toliko dugo sam čekao to. Krofna je tako velika, neće biti lako pojesti je. Ovdje treba veća salveta. Izvini, Wednesday. Dakle, počet ću da jedem. Odseći ću sebi mali komad. To je prelepo.
Devojke, neću skoro završiti. Neću da žurim, uživat ću u svakom komadu. Prelepo. Jao, umorio sam se. Ali neću se zaustaviti. Nastavit ću da jedem. Ostalo je još malo. Jesi završio da jedeš, Mike? Čestitamo ti. Ni prošlo ni 100 godina. I meni je drago. To su bili najlepši 80 godina u mom životu. Kakve su to dugmići? Nemam pojma. Onda ću ja prvo pritisnuti. Jel mogu? Šta se desilo? Vidi. Wow, šta je to? Ovo liči na vrlo malu čokoladicu. To je mala Milka, preslatko. Čak mi je žao da jedem to, ali ipak ću probati. O, da, čokolada ne može biti ružna. Šteta što nema više. Želim još, hajde. Izvinite, ali sad je moj red. Pritiskam. Što ste se uplašili? To je samo čokolada. A već imam plan kako da je pojedem. Sad ću napraviti nešto uz pomoć noža. Sad čekajte. Sad ću spojiti detalje i... gotovo. A gledajte, sad imam čokoladni kovčeg. Kako vam se čini? To je ukusno i lepo. Moj najlepši san. O da, ukus je divan. Sviđa mi se. Maj, brzo pritisni dugme. Hajde. Dobro, sad ću. Gde je moja čokolada? Ne vidim ništa. Čokolada mora biti ogromna. Sigurno ćemo je primetiti. Vidim je. Ubit će nas. Za nekoliko sekundi zemlja će se sudariti sa velikom čokoladom. Niko ne zna kako zaustaviti to. O ne, gubimo signal. Let's go! Enid, vadi fen. Pokušat ćemo da istopimo čokoladu. Pomoći ću vam. Moj bacač plamena će to brže uraditi. Da, uspelo je. A sad nam treba kišobran. Zaista je krenula čokoladna kiša. Ukusno. Da, to je prelepo. Dakle, već sam nacrtala prvi crtež. To će biti krofna. Okej. A važi. To je lako. Onda, hajde da počnemo. Ja ću napraviti krofne od šarenog testa, a bit će nerealno ukusno. Prvo ću sipati roze testo aparat, onda žuto, plavo i konačno zeleno. Zatvaram i čekam. Pametnica Barkina. Već je spremno. Da, tačno, Baku, pravo si. Poređat ću krofne u obliku smajlića. A sada treba dodati šarene konfete. Samo što ne mogu da otvorim teglu. Šta je to? Hajde, otvaraj se. Pogledaj šta si uradila. Izvinite, nisam htjela stvarno. O ne, sve sam prosula. I šta se da radim? Čekajte. Pa ja sam sve prosula upravo na krofne, odlično. I moje krofne su već spremne. Sad ću ih staviti na tanjir, a odozgo ću posuti šećerom u prahu. To je odlična kombinacija. Moja mama mi uvek spremala takve krofne. Odlično ispalo. Kako vam se čini, devojke, a? Veoma dosadno. Kod mene će biti crne krofne. Ne, nisu izgoreli. To je takvo testo. A krofne će biti veoma ukusne. Verujte mi. A sad ih moram preliti crvenom glazurom. O, da. Odlično. Sada moje krofne izgledaju još lepše. Ali to još nije sve. Treba dodati još malo kreme od vanile. Sada to liči na mozak, zar ne? Ostalo je dodati sirup od jagoda. Stvar treba mi činija. Hvala. A sada sipam sirup od jagoda u činiju. Mislim da će tog biti dovoljno. Ostalo je samo napuniti špriceve sirupom.
Smislila sam prank za Baku. Bako? A šta je, draga? A, Bože, zašto tako plašiš staricu? Smirite se, to je samo sirup od jagoda. Preliću svoje krofne sa njim. A par špriceva ću nabosti u krofne, da bi Kate mogla dodati još sirupa. Eto, sve je spremno. Može se probati, Kate. Wow, jo, Bože, je li to mozak i krv? Kako strašno, ali moram da probam. Nevjerovatno, pa to je krofna i sirup od jagoda. Cool, veoma ukusno. A šta je u špricu? Sad ću da probam. Prelepo, to je sirup od jagoda, super. Sad je red na ove krofne, izgledaju baš slatko. Pa nije nešto, Bako. Tužno. Oho, nikad nisam vidjela tako šarene krofne i jedva čekam da probam. To je prelepo. Teško je zabrati pobednika. Neka se odluči brojalica, a biram ovo. Da, pobeda je moja. Dete, vrati Baki naočare, a moram vidjeti šta je nacrtala Kate. Pije mi se koktel. Spremite mi nešto ukusno. A naravno, super, sestro. Okej. Dakle, početi. Tačno. Prvo ću uzeti ovakav kalup, a u njega ću staviti par bombona Toxic Waste. Mnogo su kisele, znam. A sada to sve stavljam u rernu da se bombone istope. A zatim će se stvrnuti i imat ću jestive čaše. Zar to nije cool? To je to, može se vaditi. Hajde, zašto neće? A daj da ti pomognem, Enid. Probaj sad. Baš ti hvala, Bako. Sad će sigurno uspeti. O, da, kako lepe čaše imam. Sad ih treba napuniti Skittles bombonama, ali prvo ću rasporediti sve bombone po bojama. Ne mogu da odolim, moram probati. Da, prelepo. Dakle, gde sam stala? Aha, stavljam bombone u čaše, a zatim dodajem Sprite. Jao, opet ne mogu da otvorim, šta je to? Tačno. Otvorit ću limenku s pomoć šnale. Hajde. Ne. Nisam trebala da mučkam limenku. Sad sam sva mokra, ali nema veze. Još mi je ostao sok. Sad ću ga sipati u čaše. Odlično. Sad je vreme da ukrasim to. Koristit ću šlag i bombone njort. Da. To je prelepo. Ostalo je dodati šećerne duge i to je to. Ponosna sam na tebe, Enid. A sad je moj red. Spremit ću za Kate koktel od povrća, paradajz, karastavac, a malo šargarete i moj tajni sastojak, celer. A sada treba sve umutiti u blenderu. Kako lepa zelena boja. I miris je divan. I što je najbitnije, sve je prirodno i zdravo. Enid, pomiriši. Super, Bako. Jadna Kate. Svoj koktel ću služiti u ovoj čaši. Ostalo ga je spremiti. Ja sigurno neću koristiti Sprite, to je banalno. Imam svoje jedinstveno piće. Sama sam ga napravila. Stvar, treba mi tvoja pomoć. Možeš skrenuti pažnju, Enid. Hajde, nemoj me izneveriti. Kako ukusan šlag. Kome golica, prestani. Umreću. Šlag je kod mene, dobro je. Sad ću ukrasiti svoj koktel. Slepi miš, marš odavde. Dobro, sad ću te uhvatiti. Odlično. Ideš pravo u moj koktel. Ubacujem slamku i može se probati. Odlično, Wednesday. A Bako, probudi se. Oho, sve izgleda jako ukusno. Želim da probam ovaj. Joj, kako čudan osjećaj. Šta je sa mnom? Neću više da pijem to. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Sad ću probati. Uj, je li to povrće? Ne sviđa mi se. Wow, a
Ovi kokteli izgledaju super. Jedva čekam da ih probam. O, da, obožavam šlag. I koktel je super. Ovo je pobeda, čestitam. To, pobedila sam. Hvala. Izvinjavam se, ali čeka nas Kate. Da, gotovo. Hoću pastu. Okej. Daću sve od sebe. Ja sam već smislila šta ću da spremim. Stavljam crven na tanjir. Šta? Kakav užas? Enid, baci to. Uj. Upropastili ste mi jelo. Jao, sad ću vas naučiti da kuvate. Treba uključiti šporet i sačekati da voda provri. A sada uzimam špagete. Enid, i ti kreni. Naravno. Jao, samo što su ove špagete baš dosadne. Ja imam bolju ideju. Napravit ću. Jao, šareno testo. Enid, možeš li da paziš malo? Svi smo u brašnu zbog tebe. Stvar, očisti me. Izvini, Wednesday, nisam namerno, samo mi je brašno upalo u nos. Dakle, treba sipati brašno na dasku, a zatim napraviti rupu u sredini. Unutra ću razbiti par jaja. Super, ostalo je promešati sve. Eto, testo je spremno. Sada treba napraviti kuglice od testa i najzanimljiviji deo, dodajem različite jestive boje. Da, imat ću lepe šarene špagete. To će biti mnogo lepo. Sad ću razvaljati testo i iseći špagete. O, da, svaka mi čast. Ostalo je to skuvati. Stavljam sve u kipuću vodu. A moje špagete su već spremne. Jao, ne vidim ništa. A gdje je kečap? O, evo ga. Bako, prvo treba otvoriti flašu. Izvoli. O, hvala, draga. Pomogla si baki. Jao, samo ne to. Bako, uzmi salvetu. Hvala još jednom. Sada konačno mogu sipati kečap u špagete. To je to. Odlično je spalo, bako. Ne razumem šta je to odlično. Kod mene će biti mnogo bolje. Stvar, treba mi mastilo od sipe. Hvala. Dodat ću malo u moje špagete. I sad su špagete crne. Da, to sam ih htjela. A sad ću dodati malo kečapa. I ukrasiti sve očima. Jesu prave? Volela bih da jesu, ali ne. To su žele oči. Mislim da će se Kate dopasti moja pasta. A dete, šta je kod tebe? O, moja pasta je spremna, konačno. Stavljam na tanjir i to je to. A Kate, prijetno. Wow, jao, jesu to oči? Plašim se. A zašto su špagete crne? Ne razumem. Dobro, probat ću. Fuj, pa nije nešto. Izvini, Wednesday, ali ispalo je loše. A sad ću probati ovu pastu. O, da, prepoznala sam je. Baka mi stalno sprema takvu. Duša mala. Wow, kako lepa pasta. Probat ću. Sviđa mi se. Spremna sam da pojedem sve. Ova pasta je najbolja. Njam. Još malo i završila sam. Hoću salatu. Super. O, to je lako. Baka je u pravu. To je prelako. Ja krećem, a treba mi salata. Podcepat ću je ovako. A sad ću uzeti piletinu. A već sam je skuvala. Treba je iseći na male kvadratiće. Tako je. Stavljam na tanjir i dodajem tost hleb. Sama sam ga napravila. O, da, veoma ukusno. O, a za malo da zaboravim na sir. Obavezno mi treba. A narendat ću malo odozgo. Dovoljno. Moja salata je spremna. O, znam. Spremit ću super salatu. Imam baš mnogo povrća, ali moram smisliti nešto zanimljivo. Prvo ću iseći sve. Da, tako je. I obavezno treba sir. Baš je ukusan. A da bi moja salata bila ne samo ukusna, već i lepa, iseći ću povrće i sir u obliku cvetića.
Samo pogledajte kako je lepo ispalo. Oduševljena sam. Nabošću sve cvetiće na štapiće, a sada stavljam sve u vazu. To je to. Stvarno misliš da je to lepo? Sad ću ti pokazati šta je lepo. O Bože, Wednesday, pazi, molim te. Šta vam je? Znam šta radim. Sad ću iseći papriku. Zatim salatu. Tako je. Salatu ću staviti u papriku. A zatim mi treba krastavac. Njega ću iseći na tanke komade. Savršeno. To će biti jezik. Sad mi trebaju masline. Nabošću ih na čačkalice i staviti u papriku. To će biti oči kao što ste shvatili. Samo pogledajte ovog monstruma. Kate, možeš probati. Wow, je li to vaza sa cvećem ili salata? Treba probati. Povrće, ne sviđa mi se. O, a ova salata je sa piletinom i sirom. Sad ću probati. Wow, baš ukusno, sviđa mi se. Stavljam 1.000.000 lajkova. Super! Znala sam da će joj se svidati. Opa, je li to monstrum? Od čega su ovi oči? Fuj, mrzim masline. Fuj, a dakle najlepšu salatu je spremila baka. Konačno sam pobedila. To. Jao, šta je to? Fuj, užas. Šta se dereš? Kakav je to nesporazum? Gadno mi je čak i da pipam to. Odvratno. Konobar, odmah. Šta želite? Pojedi to, molim te. Šta? Nećeš? Naravno da ću ti platiti. Ne, nisam spreman. Čak ni para nisu pomogli. Hej, lepotice. Ja ću pojesti to. Daj meni pare. Pa dobro. Daj mi to, brzo ću to ja. To je ukusno. Izvoli. O, da. Samo jedna novčanica, pa dobro. Try this. Dobro, sad ja. Jao, pogledajte kako to lepo izgleda. Sad ću probati ovu žvaku. To je mnogo ukusno. I balon je super. Blago meni. Wow, pogledajte, sjajan jezik. Wow! Skloni ruke, to je moje. Pa dobro, poješću svoju žvaku. A sad ću napraviti balon. Gledajte. Wow! Kako mi sjaje usne. Divno. Mike, hajde sad ti. Okej, otvaram. Jao, u naočarama je mnogo bolje. Jao, devojke, tako ste nežne. Dobro, sad ću da probam. Kakav je to mali balon, ne razumem. Dobro, nastavit ću da žvaćem. A zatim ću naduvati veliki balon. Baš veliki. Gledajte sad. Oho! Wow, gledaj, Britney. Oho! Pukao je! Kakav efekat! A šta je to? Izgleda baš ružno. A kod mene je torta, ali ni ona ni nešto. Zvono? Okej. Sad ćemo da vidimo šta je to. To je kraljevska torta. Tako je lepa. I kašika. Cool. Hajde, Mandy, počni. To nije fair. Dobro, uzet ću kašiku i početi od sredine. Sad ću probati. Pa nije loše, sviđa mi se. Da, a može da se jede. O, da, to je jako ukusno. Delicious. Priznajem da nisam bila u pravu. To je mnogo ukusno.
O, da. Što? Insekt? Bio je u torti? O, ne! Što? Jao, koliko buba švabe u torti? Ne mogu da verujem. Sad ću vas otrovati. Da, tako je. Gotovo, mirna sam. Hajde, Britney, sad ti. Dakle, početi. Tu će mi trebati pomoć. Halo? Da, čekam vas. Kako vam mogu pomoći? Ja ću vam platiti, a vi mi napravite tortu, kao kod majka. Jeste čuli? Okej. Dakle, treba smisliti ukras. Gotovo. Evo vaše torte, izvolite. Wow, svaka vam čast. Neverovatno. Hvala puno. Wow, baš slatko. Pa, vreme je da probam svoju divnu tortu. Sad ću iseći najlepše pače. Jao, to je prelepo. Oduševljena sam. Duga je također super. Baš je slatka. Delicious. Blago meni. Šta gledaš, počni? O da, konačno. Kruna? Ne, to nije jestivo. Devojke, je li treba nekome? Hvatajte. Šta im je? Dobro, sad ću probati svoju tortu. Kako je ukusna. Želim još i još. Da, poješću sve. Čak neću ni da je sečem. Ješću rukama. Tako je. Kruna je kod mene. Uj, Mike, kako to jedeš? Nastavit ću. Treba pojesti još. O ne, padam. Je li živ tamo? Mislim da jeste. Šta je to? Uj. A kod devojka je nešto bolje. Ja sam dobila puno bombona. A kod mene žele za princeze. Jao, Mike, pojedi to što brže. Ne mogu da gledam to. Ali ja ne želim. To izgleda jako odvratno. Ali ukus je super, nisam očekivao. O, da, blago meni. Šteta što sam dobio tako malo. Sve ću polizati. To je odvratno. Hajde, Mandy, nastavi. Dakle, sad ću probati svoje bombone. Pogledajte kako to super izgleda. I ukus je dobar. Što? Šta je sa mnom? Pogledajte mi ruku. Zanimljivo. A šta će biti dalje? Sad ću probati. Wow, sva sam šarena. Neverovatno. Šta ti je? Oho, kakav užas. Prošlo je. Neću te više dirati. To je privremeni efekat. Hajde, Britney, sad ti. Dobro, skidam poklopac i stiskam. To izgleda božanstveno. Delicious. Čekajte, nešto nije u redu. Zlatni lančić. Oho, ne mogu da verujem. Probat ću još. Njam, njam. A šta je ovo? Broš. Šta? Prsten? I kruna? Odmah ću je staviti. Neverovatno. Ja sam najsrećnija na svetu. Što? To nije fair. Hoću i ja ukrasti. Smislila sam nešto. Sad ću sve uzeti sebi. Šta se dešava? Baš nezgodno ispalo. Moja kosa. Ćelava sam. Sad ću sve vratiti. Izvoli. Odvratno. Kod majke? Kod majke Kinder jaje. Da, obožavam ga.
Oho, pogledaj tamo. Koliko Kinder čokolade. Blago meni. Mandy, bolje pogledaj šta ti moraš jesti. Prestanite da se smijete. Kako da jedem stopljenu čokoladu? Fuj, sad ću povratiti. Pokušat ću da je otvorim. To je baš ukusno. Nema veze što ne izgleda lepo. Odvratno. Ideja. Sad ću je snimiti i izbaciti na društvene mreže. Ha. A šta se dešava? Jesi normalna? Šta radiš? Mike, jedi već. Vrlo rado. Otvaram jaje. A omot mogu baciti. Wow, to je jako dobro. Ispustio sam jaje. Jaje se razbilo, ali tako je čak i bolje. O da, poješću sve do kraja. A sada treba pogledati poklon. To je autić. Super, mogu se igrati sa njim. Jao, Mike je kao dete. Samo bi se igrao. Šta? Izvinjavam se. Dakle, sad ću ja probati svoju čokoladu. Počet ću od... Ne, konobar, dođi. Slušam. Nahrani me čokoladom. Nema problema. Prvo ću je otvoriti. Otvorite usta. O, kako ukusno. Predivno. Hoću još. Dobro. Izvolite još. I još jedna dolazi. Šta radiš? Hajde već. O, da, prelepo. Čute, šta? Upalo vam je nešto oko. Kako je bezobrazna. Slušaj, hajde da ukrademo nekoliko čokolada. Hej, boli nas. Vama je ulaz zabranjen. Da, zatvorena žurka. Još. Jesam rekao. Nešto fali. Tačno. Dođi kod mene. Slušam, gospođice. Ofarbani dvorac. Radi. Razumeo sam vas. Odmah krećem. Vaš dvorac će biti najlepši i veoma skup. Dodat ću što više zlata, tako je. A sad ću uzeti roze farbu. Da, ova boja je prelepa. Siguran sam da će vam se dopasti. I gotovo. Kako vam se sviđa, gospođice, ili? Oho, to je još bolje nego što sam zamišljala. I evo još nešto. O da, obožavam drago kamenje. Hoću jo. Marš odavde, komšinice. Ovo nije za tebe. Ukrasit ću svoju kuću sa ovim. Da, ovako izgleda još skuplje. Oduševljena sam. Jao da, i treba mi obavezno kruna. Lepota. Sviđa mi se. Šta je ovo? Prestani odmah. Je li to farba? Da, odlučila sam i ja da farbam svoj dvorac. Ovo je jako zabavno. Baš mi se sviđa. Tada, gotovo. Ali to još nije sve. Čekajte da nađem nešto. Evo ga. Da, to mi odgovara. Dakle, došlo je vreme da ukrasim dvorac. Da, neka nije toliko skup, ali sigurno će biti lepši. Vidjet ćete. Da, tako je. Još par dodira. Super. Zadovoljna sam. Vidi, gledaj. Što je to sa njom? Odmah sredite me. Tako je bolje. Izvolite, ovo je za vas. Baš vam hvala. Da, nema na čemu. Dakle, moja draga, pogledaj kakav dvorac sada imaš. O da, moja lutka je oduševljena.
I moje isto. O, kakva lepa fontana. Stavit ću je ovdje. Nadam se da će se moje lutki svidjeti. O, kako si lepa. Ja obožavam te, jel znaš? Šta? Pa šta? A bolje pogledaj ovo. Sad ću ja napraviti svoju fontanu. Da, to je baš moćno. I moja lutka je oduševljena. To je najvažnije. Cool. Jesi vidjela? Ova fontana je bolja. To je smešno. Kod mene. Šta je bilo? Okrenite dvorac. Loži, bit će urađeno. Pritiskam. O, da, to je zaista super. Okej, vreme je da odaberem interijer. Krenut ću od prvog sprata. Mislim da je ovaj pod najbolji. Odličan izbor. Da. Hajde da nastavimo. Uveravam vas, imat ćete najskuplji, najbolji i najlepši interijer. Okačit ću zavese, staviti modnu pistu, lusteri i tepih. Da, to će biti najbogatiji dvorac na svetu. Pa, gospođice, kako vam se sviđa? O da, to je baš ono što sam htjela. Izvoli, dođi kod mene, moja lutkice. Pogledaj kako je ovdje divno. O da, drago mi što ti se sviđa. A evo tvojeg prijatelja. Ćao svima! Hajde da odsviramo prelepu muziku. Vaš dvorac je veoma lepi i vi ste lepi. Hvala, baš mi je drago da čujem to. A muzika je prelepa, bravo. Ovakva smešna priča. Smiješno. O, kakva dobra žurka. Hajde mala, idi kod njih zabavit se. Zdravo. Gde si pošla u takvo deći? To je presmešno. Ne plači mala. O, tačno. Sad ću uraditi nešto zanimljivo. Fuj, ovo nam ne treba. Uzet ću lizalicu i pen. Da, to je ono što mi treba. I stopit ću lizalicu. Super! A sad ću napraviti lep pod. Da, gotovo. A vreme je da pojedem nešto. A ovo mogu zalepiti na zidove. O, izgleda baš dobro. I stavit ću zvučnike. Ovo ide ovdje. A ovo ću okačiti na plafon. O, tačno. Treba će mi moja čarapa. Skinut ću je i napuniti peskom. Aha, tako je. Eto, dobili smo super vreće za sedenje. Drugari, došlo je vreme za muziku. Hajde da plešemo. Ne mogu da verujem, ova žurka je predobra. Ova muzika je stvarno dobra. O, da? Jao, i meni se pleše, to je jako zabavno. Ej, Phoebe, dođi kod nas. Šta? Nema šanse. Dobro, ne moraš. Sad ću te očešljati. Tako je. O, kako mi se spava. Jao, jadno. Sad bih neku mekanu posteljinu. Da, shvatila sam. Znam šta da radim. Sad ću napraviti za tebe svetlu i udobnu spavaću sobu. A vreme je da napravim krevet. Biće mnogo sladak. A veruj mi, imat ćeš najbolji krevetić na svetu. Na njemu ćeš moći da se odmaraš. Svidjet će ti se. Aha, krevet je spreman. Dodat ću čebe i jastuke. O, da, ispalo je super. Sve spremno. O, šta je to? O, kako si sladak. Divno. Čekajte,
Baš tako? Da? Lezi, moja draga. Odmaraj se. A ja ću u međuvremenu napraviti udobno mesto za našeg novog prijatelja. Da, što više zelenila, bit će bolje. Stavit ću ogradu i to je to. Cool. Lutkice, sad imaš novog prijatelja. A nadam se da će ti se dopasti. Što? Wow, to je super! Imam kućnog ljubimca. Preslatko. O, to je divno. A šta? Kako ti se sviđa, Sheila? Pogledaj kakva prelepa spavaća soba. Moja lutka čak ima i garderobu. O, da. Šta misliš, draga? Je li? Wow, ovo je divno. I meni se jako sviđa. A, dobro je, što su svi zadovoljni? Ne, ovo nije to. Ne, bre. Da, ovo je baš ono što mi treba. Sad ću napraviti pravi bazen. Ovo će biti prelepa zona za odmor. Dodat ću par detalja i to je to. Sve spremno. Moja lutka će moći da uživa tu. Da, hvala, ovo je vaša plata. Super. Dakle, draga, a vreme da plivaš malo. Uživaj. O, da, to je divno. A dakle, a zalepit ću ovo ovde. Aha. A sad mi trebaju sunđeri. Evo ih. Od njih ću napraviti lep kauč. Cool. Baš mi se sviđa. Dodat ću sto, cvetić i uključit ću video. Ovo je tvoja soba za uživanje, Lutko. Odmaraj, draga. O, kakav dobar video. Super. Drago mi što ti se sviđa. Wow. Sheila, možemo li mi kod vas? Pa naravno, hajde. Ovo je zaista zabavno, baci pet. Vidi naše... Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver. Odlično si obavio to. Upoznajte kiberpsa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacija objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jau, greška. O ne, moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje, ne. Jack, daj da te pomazim. O, šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je. Izgleda da između Dene i Phoebe sukob, a vlasnik kiberpsa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiberpsa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole? Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Oho, kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Oho, šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to.
Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde, pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. O, Jack, šta si mi doneo? O, kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? O, došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probao. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje. Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući. Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir. Uhvatit ću ga. Kod mene, tu. O, Jack, svaka čast. Najbolji si pas. O, znaš šta? Došla mi ideja. Mogu ukrasiti krov ovim tanirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. O, hvala druže. Neću odbiti kokice. Wow, to je baš ukusno. Što? Prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To je bila loptica Jacka. Danny, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gdje je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. O, evo prostirke za punjenje. Lezi ovdje i odmaraj se. A ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svetla. Okačet ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju. A tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra. Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack! Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom.
Hrana će se sama sipati u činiju, a ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte, a moraju biti lepi. Dakle, Danny, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da?